Gde ste ljudi? Ja sam Rale, a danas ćemo nešto novo raditi skroz na kanalu, što sad niste vidjeli. Svi youtuberi kažu to, ali nema veze. Naime, jedan moj brat, koji se zove Rabitos, je rekao igraj IFCL fan-made kod oko igrica da kontrolišeš super kompjuter. Ja rekao, WTF, brate, postoji igrica da kontrolišeš super kompjuter, ono. Kao što ja vam čitam ovdje komentare uvek, nisam sad odgovorio na ove komentare pošto su malo random. Imaju cijel neki, tako su mi rekli, komu je rekao, nemam ja pojma, ali bože moj. Evo ljudi, ja sam stigao tu negdje u ovu igricu, jel tako, sad ću da skinem ja tu igru. Važi ljudi, skidamo. Da sad, braćo, pomozite mi narode, sad vjerojatno playa. Ne, prvo mora da se instalira, jao, brate, ko da instaliram GTA 25, ono, previše imam tih nekih update-ova. A dobro, to mi zapravo obećava, pošto ovo znači da će biti neka zaista impresivna igrica. I koliko sporo ide, 0,3% je tek. I ljudi, konačno, evo nas u tom meniju čuvanom. Sad, naravno, engleski jezik, to se zna. Okej, ova igrica je jako dugo kao što piše u developmentu, tako da vidjet ćemo. Aha, ovo je mnogo glasno za mene, ćemo da smanjem, brate, audio. Ne znam za vas, ali meni je baš ono glasno veoma. Difficulty, ajmo na easy, ne, normal, nisa pička. Subtitles yes, ultimate, full screen, dobro, ovo nebitno sve. Pa ništa, idemo mi story. Future, nema još story moda. Ništa, idemo custom game, ljudi. Možemo izaberemo nešto. Auto connection, Hopper diary. Aha, ajde, pošto meni omljeni William, idemo William, brat. Aha, ne, ja sad biram kao koga ću, razumete? Pa ne znam, brat. Ajmo, elita, šta je ovo, brat? Gde da bude, aha, kontam, kao gde da budu. Kontam. Evo, nek bude elita, mora bude ovdje u onom, u Lioku. Od neka bude isto tu. Znači, nek bude u ovom njegovom obliku najčem. Urode kad ćemo ostavimo na zemlji, nek puši tu kurčinu, bre, malo. Puši ga uliče, bre. Wait, that's illegal. Yumi isto s nama. Ne u Xena oblik, mršu pičku materinu, bre. Yumi nek bude zapravo Xena oblik, a William nek bude za nas. Bil bi fora, iskreno. Sad, šta je ovo? Skid, to nećemo. Lioko, da, normalno Lioko. Šta je ovo? 5. sektor. Nek bude 30 minuta. Ajde, za početak nek bude 30 minuta. Nek bude zapravo više malo. 6 sati nek bude. Aha, ovo je bilo za Startup General. Earth Code. Može da bude Resolved Earth Code. Franz Hopper nek bude živ. Simulations. Aha, Earth Troubles. Nek bude Earth Troubles, naravno. To je interesantno. DNA Fusion. Ma nećemo bre to. U story ne čekaj bre. Nećemo to. Upgrade outfit normalno. A neki Infinity Holidays. Ne znam šta je ovo. Nemo da urodi multiplayer, brate. Tek sam počeo jebote. Sad, to će da bude, Earth Attack ne bude na levelu 1, mi smo mogli, loši igrači za sad. Colossus, a ne može Colossus još, tek future verzija, znači ovo se još ljudi upgrade-uje. Nek bude Thief šizofrenija, to je zanimljivo, nek bude Lioko Earth Attack, ajde, to ćemo da idemo sada, nek bude to na dvojci, ovo nek bude na Kecu sve, Satelit Meteor, zamisli, ajmo Satelit Meteor, i to je to ljudi. Krećemo, ja se iskreno plašim, ne znam šta da uradim. Ali Alita can recover data faster than anyone else, pa dobro, to je logično. Ja se iskreno ljudi plašim, ne znam što dočekamo od ove igre, nemam pojma. Ako hoće da bude serijal od ovoga, malo zajedno provaljamo što zapravo treba se radi ovdje. Obavezno mi pišite u komentarima da neki možda stream bude ovoga, nam nema pojma, zaista. Full verzija, aha, evo nas. Mi smo super kompjuter, jevim ti život. Okej, šta sad treba da radim? Ima neki tutorial ovdje možda mi se pokaže. Šta je ovo? Aha, ovo... Dobro. Ne kontam ništa. Šta? Već svi skeniran. Čekaj bre, smo mi tu već skenirali toranj. Ne seri, brate. Pa šta da uradim ja sad, jebote? Čekaj. Pa kako jebote, tek sam počeo, ne bi trebao još da napadne Xena. Nek bude zapravo više malo, 6 sati nek bude. Okej, ovo će bude za vas koji ste ovo igrali jako smešno, ja nemam pojma šta radim. Nešto rano ću sad bukvalno nagađam. Enter command. Super scan. Aha, sad kao skeniramo, imamo da li ćete da napadne Xena. Šta, uvijek kontrolisan od strane Xene. Kako da prizujemo, ovo je sad moje. Alo, ljudi. Aha, šta je ovo? Kiwi. Šta je ovo, brate? Dobro, beži pičku materinu sad. Napadala Xena, brate, Yumi napadala Xena. Pa kako da prizujemo ove svoje, brate, šta je ovo? Super scan, ajde. Super scan. Pa to sam upravo uradio, ali aktivira neki toren. Sad tražim da ovaj toren aktiviran, ali vjerojatno jeste, brate, čim je ovo kontrolisano Xene, brate, ovo Yumi jebote, već kontrolisano Xene, pa što se ne pazi, brate, malo, šta je ovo? Dobro, nek tu bude super scan, VMAP, šta je VMAP? Da imamo, VMAP. Nisam ništa uradio s ovim, ne znam ja šta sam uradio tačno, ali ono, koliko vreme se brzo kreće, šta je ovo jebote? Au, majko moja. Šta? A evo su mi oni, brate. Evo ga William, Yumi od Elita, kao što sam i rekao. I samo kao da ih samanujem, brate.
Pa znaš ako je ona kontrolisana strane Ksene, šta je ovo, gdje je ona kontrolisana strane Ksene? Ovdje. Koji je ovo sektor? Forest, a? Ništa, brate, momci, vreme je za prizivanje. Williame, sektor, gdje je Forest? Borimo se s njom. Mi sad će ga napušiš. Udri, Williame. Što William ovako slab jebote? I udri Williame, slobodno, nemoj se plašiš, ajde. Ajde. Izgubilo 2 healtha. Ajmo ovdje. Ovo je baš uzbudio, bre, sad se naši bore protiv ove zaražene Yumi, brate. Aj, ubije, ode. Ubije, bre, pičke materine, ubije, ajde, brzo. Koliko je deremo, brate, elita je dobro. Ona će vjerojatno da neki lose ovdje. Aha, ultimate combo, ajmo neki ultimate combo da bacimo. Angelic Strikes, ajmo. Yeah. Ok, sad napada ona. Charge. Ovo je ko Pokemoni, brate, ono bacamo magije neke, razumete. Shockwave. Ona će da umre, brate. O ne. Kraba je došao ti pomogne. Ništa, idemo Long Burst na Yumi. Yumi će da uskoro da umre. I ti baci Angelic Strikes na Yumi. Yumi, vidimo se, brat moj, to je sestro. Nek baci jedan Shockwave i sad od nek baci uvijek ultimate combo. Može sa Williamom, ajmo. Dobar je ultimate combo, braćo, dobar ultimate combo. Energetsko polje, ajmo. Baci energetsko polje nog Black Mantu. Ajde bre, baci brže malo to, šta se čeka. Ujebote, koliko mi skinulo. Mora preživi sad. Shockwave. To je to. I završava, brate. Ajmo, laska strela jedno na njega. Black Manta. To je to. Ljudi, lagana pobjeda. Okej, nemam pojma kako sam uspio da povodim ovo. Ne znam iskreno ni šta radim ni sam. Ajde da aktivirati toren. Još jedna borba. Kad pre, tek sam počeo. Shockwave. Ajmo, Shockwave. Ne, mora charge, jebi ga. Charge na ovu, ajde. Koliko sam iskino healtha. Ode laska strela na ovog prvog. Na prvog rekoh, brate, ajde. To, brate. Elita Angelic Strikes. Koliko sam dobar, brate. Doktor Igrice je tu. Šta da vam kažem, Doktor Igrice je tu, pobedili smo još jednu borbu. Ok, sad on je vjerojatno sad hođi do tornja, koliko mi se čini, misli po nekoj logici bi tako trebalo da bude. Meni toliko ovih gola nije došlo, ne znam bukvalno ni šta radim trenutno. I što su moji uopšte u Lioku, to mi nije jasno. Jel neki tornj aktiviran, šta? Ne kontam, što su moji u tornju? Toranj! Ček. Toranj aktiviran, ajmo ljudi! Gde? U kom sektoru? U kom sektoru bre aktivirano? Ne vidim ništa. Super sken. Ajmo momci, idemo po taj skener, ajmo. Nađem bre to, ljudi, jeste vi normalni, brate, šta je ovo vrto? Ja ljudi, nemam pojma šta radim trenutno. Čekaj, neko da neko mogu da ih nahilujem, tako nešto. Vidim, mora bude analiziran. Što mora bude analiziran, pičku materinu, bre. Ok, toranj ljudi aktiviran, ajmo do tornja, molim vas. Braćo i sestre, to jest braćo i sestro, šta sam mi trebao da radim ovdje? Elita, uđi u toranj, ajmo, idemo. Exchange DNA. Šta radim ja, brate? Nemam pojma da ja, brate. Bukvalno nemam pojma što radim. Nešto sam uradio. Exchange-o sam neki DNA sa elitom. Ne znam ja što, ali exchange-o sam. Aha, šta radim, brate? Sve se kao menjaju tela, šta? Koliko sam ja ludo, brate. Ajmo DNA exchange. Ajmo da zamenimo tela Eliti i Williamu. Idemo, što da ne. Ne se malo zamene tela, brate. Ono, ljudi, ako vi znate šta radim ja u igrici, ja ću stvarno da bude zahvalan. Znači, ja nemam pojma šta radim. Šta je ovo tekst? A najče toranj aktiviran, a mi sad sprdamo sa nekim Dijana. Nek bude, brate. Ajmo da menju neki DNK, može. Dok oni menju DNK, Rale će da još malo da traži neki toranj. Ajmo, super scan. Pokreni ga još jedan. Da vidimo i taj toranj, da li se nekad nalazi. Jer onaj toranj, brate, koji smo našli, ja iskreno ne znam ono što se ništa ne događa. Jer ja iskreno vam kažem, nemam pojma šta sam tu uradio. Ja sam neki toranj našao, ali sad kako njih da dovedem do tu, treba sam možda pogledati neki klip na YouTube-u, brate, malo sam glupo sad ovo odigrao. Šta? Borba! Pa ovdje sam je s ovi u tornju, kako sam ja debilčina. Izađi da tu, bre. Kako sam ja debil, brate, jao. Ništa. Laserska strela puta 2. Mega tank. Ako ja oprežim svaka. Jebote, ubit će oda. Umro mi ovdje, brate. Exchange-ite vi DNA, pička materina. A to što... Alo! Prekid exchange DNA. Ispred su kiklopi, oni što se okreću. Alo, bre, majmu... Ovi će da exchange DNK do kraja. A to što umro ovdje 1 na 10, to ništa. A šta uopšte radim ja s ovim exchange DNA? Će oni kao da promene mesta. Znači, Elita će da bude William, a William će bude Elita. Pa zato neki transgender onda, šta je to onda? Sad ću čekam da se uradi ovaj transgender, to jest DNK. A do tada bi mogo da ide malo... Šta postoje ovdje, brate, da imam? Scan... Sam ga doveo. Šta sam uradio ja, brate? Sad sam ih spojio, ladno. Gle ovo, spojio sam ih. Ok, ajmo sad van turat, ajmo, get out, ajmo da se bijemo sad, idemo. Polako, čeć. Jebote, koliko ih je
Molim? Williame, ćemo van tureta, a? Bukvalno ako William ide van tureta sad, pa neće umreti, brate, on će da bude destroyovan, brate, on bukvalno neće moći da na noge, brate, hoda koliko će ga oni da ga rašire. Glup sam mnogo ja za ovu igricu, ja mogu samo da se bijem i da bacam laserski strela. Ajmo get out od toga, ajmo da probamo, ljudi. Pa koliko se nakupilo? Rašili su ga, kao što sam rekao. Ja bih ovdje završio za sada epizodu. Evo, bili smo očajni kao što vidite. Ja bih ovdje završio epizodu, upišite ako želite vidite, ako želite možda i ovo da proučim pa da vidite još ovoga, ali ja nemam pojma što sam radio. Ovo je bilo čisto neki test epizode, razumete, za neki kao start. Tako da ako želite vidite još ovoga, pišite obavezno u komentarima, a mislim neke narednih epizoda. Peace!